Zahvaljujem se najprve opštini Pirot za dodelu sredstava za ovaj projekat koji radimo nekoliko puta u toku godine, koji nama doprinosi kao Starovcima, koji lokalnoj zajednici doprinosi time što radimo na edukaciji u estetskom smislu najmlađih, na kojima ostaje budućnost. Naše lično iskustvo je bilo veoma intenzivno kao i svake godine. Svake godine imamo novu tematiku, novi materijal. Ove godine smo se bavili gradom, odnosno mogućnostima kompozicije ovog neoblikovanog materijala, poluoblikovanog materijala u neke arhitektonske forme, tako da verujem da ste imali prilike da kao i učesnici, kao roditelji koji su dovodili decu ovde, budete u toku sa time što se ovde dešava. Rezultat je, kao što vidite, fenomenalan i ja se zahvaljujem svoj deci. Da nastavimo ono što smo već krenuli, a to je da radimo sa decom. Prošle godine smo radili hram i puno smo naučili od dece, tako i u ovoj situaciji imali smo šta da naučimo. Je bilo stvarno uživanje raditi sa njima. Novim gradom, ja bih voljela da neko zaista obrati pažnju na ovo što su deca napravila, da smo mogli da dobijemo nekad u budućnosti jedan ovako predivan grad. Podelit ćemo zahvalnice, ja bih zaista dala reč i Radmili, koja je zaista naš divan saradnik. Svake godine sa svim našim radionicama prima toplu svoju decu, deca se nekako navikavaju na ovaj galerijski prostor, prihvataju ga kao nekako svoje mjesto za rad. Jedna radost galerije, mi imamo jednom godišnje dječji likovni salon koji zaista okupi divnu decu i divne radove, a ovo što rade ekipa iz Nove scene, Bojana, Dragana i Mirko, to je zaista nešto fantastično jer još više promoviše neke stvari, ideje koje deca animiraju u stvari njihove kreativne sposobnosti. Oni su tu kao budni nastavnici i profesori koji ih upućuju, ali deca su zaista divna, družili smo se cele nedelje sa njima i svakako će galerija podržati ovakve projekte uvek kada postoji dobra ideja. Prošle nedelje smo se družili sa muzičkom školom dr. Dragutin Kostuški, imali smo muzički deo, ove nedelje smo se družili sa decom iz likovne umetnosti i ja da ne dužim, zahvaljujem se svim učesnicima i nadam se da ćemo naredne godine napraviti još nešto ovako uspešno i lepo.